Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu rapid partiju na 10 minuta. Crne figure. I igraćemo Sicilijanku. I ovu zatvorenu. Da li ovdje ide uopšte lovac F7? Hajde se kockam da ne ide. Okej, ovo može da ide. Igraću ovdje prvo lovac B7, pa onda E6. D6, skakač F6, pa ono, igramo brzo ovo, obzirom da je na 10 minuta, ali ovo je samo neki razvoj. Možda razmišljaju F4. Uvijek mislim da kad ljudi tako uzmu da razmišljaju duže, da je obično neki, recimo lovac g5, da po meni razmišlja moj protivnik, odmah bi odigrao. Za f4 čini mi se da razmišlja duže. Možda i za b4, mada ne vidim da sad tu ima nekog smisla, to ne. Ali b4 je neka ideja ako uzme tu da ima d4. To isto moguće da razmišlja, ali to mora naravno sve da se desi. Skakač g3 isto potez, da ja ću da rokiram. Problem u tome što, da, F4, oko toga je vjerovatno bila cijela poenta ovog razmišljanja. Sad poenta je D5, E5, skakač nema baš sjajno mjesto. Ko gurno ovdje E5, a sad mi dozvoljava ovo, što ne bih ja ušao to. Okej. Da, ako uzmem ovo, ako ništa drugo, otvorit će mi ovdje liniju. Pa hajde tako ću, top ceo sam. Znači ako reši to da uzme, otvara mi makar liniju za topa. Sad ovo brani, a ja možda mogu odmah i A5 da je cuger, vjerovatno bih odmah odigrao A5. Ako odigram A5, može vjerojatno A4, ali onda opet mogu možda i B4. To je onda samo pitanje da li nekako mogu ovog da izmenjam ovako, pa ovako, skakač tu, skakač tu, pa da ovo uzmem. Ajde A5, na A4 vjerojatno B4, i onda skakač tu, skakač tu. Hoće ovo odmah da napadne. Sad ako bih igrao d5, e5, skakač tu, ako uzme to, onda imam tu da napadam sa još dama b6. Tako da hajde d5. Znači na e5, da li mogu skakača tu, ne baš, zato što kad uzme ovo više nemam to. Ali vratit ću se nazad, to je ono što sam i planirao. Ako uzme ovo, imam lovac c5. Imam još dama b6. Znači ako igra kralj h1, onda više to nije nikako branjeno. Tako da, da sad moram malo promijeniti planove, idem dama b6. Sad se isto postavlja pitanje da li F6 valja. Meni se čini čak da nije loše F6. Da ovo pokušam uzeti. Jer tu prosto onda će i ovaj biti slab. A ovdje imam već, a tako će. Ok. E sad, pošto je tu dama i pošto tu vjerojatno moram na neki način obraniti, možda sad nije loše da skakača tu vratim. Opcija je da igram i topa tu, jer tu onda branim ovog pešaka, nemam neku mogućnost tako lako, treba mu dva poteza da to napadne, tako da uzet ću topom.
Opet tu moram da pazim i na neke... Loz D5 je branjeno i ovim, tako da nije strašno. Ako se ovaj skakač pomeri, skakač C5 ide. Sad hoće možda skakača tu, to jeste opcija, ali ja sad mogu da igram skakača tu i da napadnem ovoga. I onda ako ovog uzmem, onda je ovaj slab. Na skakač H5, koliko ja vidim, mogu samo i da se vratim jer ovog pešaka brani dama, tako da nije tako strašno. F5. Koja je poenta? Samo da vidim odmah tog F5. Ok, ne smem da uzmem, to je jasno zato što lovac pada, to vidim. Ali što je to, ne bih samo ignorisao i ovo uzeo. Meni recimo sad deluje da je ovo odlično, top C2. Top C2. Top C2. Može sad igra lovac G5, to H6 to sprečava, što mi nije loše da kralj može i lov da ima. Hajde H6. Samo uzimanje, mogu ovo da uzmem sa šahom, ali onda može da uzme nazad sa skakačem i onda ne vidim kako ovog da vratim. Mogu da uzmem ovo čak i topom, a mogu da uzmem ovo damom. Što ne deluje loše. Hajde uzmem ovako, ako nisam nešto prevideo. Ovo ću odmah da uzmem. Pogotovo sad što je ovdje došla dama da lovac ne može da se pomeri, sad mogu uvek igrati i ovdje, iskoristiti ovu liniju. Na to mogu možda samo lovac tu. Igram brzo, ali mislim da ovo ima smisla što igram, znači pretim tu da uzmem pa da mogu topa da spustim. Ovo ću svakako da uzmem. Dobro. E sad je jedino pitanje da li da igram damu tu, onda visi ovaj i napadnut je ovaj. Da li da igram damu tu? Pazi se, pitanje gdje taj lovac može da dođe tu, recimo. Recimo, ja igram dama tu, lovac F4. Ako igra lovac F4, topa više ne mogu spustiti. Tako da možda treba razmišljati i odmah o potezu top F2. Jer tu ako se lovac prosto razvije, pada ovaj. Tako da odmah da, top F2. Ostaje i dalje mogućnost za dama G6, recimo. Ovo je interesantno. Ostaje i dalje mogućnost za dama F5. Da, a ostaje mi mogućnost i za top tu. Onda kralj ako dođe tu... Šta onda mogu? Ne vidim ništa pametno. To je ono što mi se ne dopada. Znači top tu, ok, ovo je pretnja, ali top tu, kralj F1. Morao bi igra možda topa tu. Ovako ako igram damu tu.
Može lovac F4, onda ovaj pada. Znači lovac F4 tu ne može, dama F5. E onda pitanje sam kako aktivirati ovog lovca. Da to nisam siguran. Šta je sa dama F6? Dama F6. Onda mi to ima smisla, zato što mogu možda... A na dama F5 mogu lovac A6. Ajde dama F5. Ide istu logiku. Tu može da mi da šah. To nije naročito prijatno. Hajde to pa tu. Ako priđe tu, onda imam dama F2. Ako da šah dole, kralj H7. I dalje mogu sad nastaviti sa lovac A6, tako mi bardele. Sad može lovac tu, to je okej. Ja mogu da uzem to B2. Mogu da uzem i damu ovde. Damom ovo. Što ne bih damom uzeo to? Ako mi da šah, ja ću tu. Hajde. Možda grešim nešto veliko, ali... Pešak je više. Sad je veliko bilo pitanje da li uzeti to ili uzeti pešaka na B2, ali opet ovako mi deluje da... Mogu i ovo. Uff, sad sam ovu dijagonalu izgubio. Sad ima šah, a nema ovdje šah, dobro je. Ima tu šah, ima šah na... Kralj tu. Može šah tu, ja tu, e onda nema šaha. Poenta je da sam odmah izašao, onda ima šah na F5. Opet moram na H8, dobro. A deluje mi da sad ovo deluje da je blisko remiju. Lovac C8. Lovac C8. Koliko je lovac C8 koristan potez? Ne znam. Lovac C8, damo tu, šah tu. Šaha nema. Mogu ovo da uzmem. Onda visi top. Dobro, probat ću ovako. Visi top i pretim tu da uzmem. Da, ovo sad ne deluje tako strašno, zato što šah tu, mogu da izađem tu, ovdje nema šaha od pešaka, a ovdje visi sad, ne znam kako planira to braniti. Recimo, dama H3 je jako pasivno, brani ovo, ali jako pasivno visi top. Znači, visi čak top. Da ja izađem tu i sad kažem gdje sad šah, ovdje nema šaha, ovdje nema šaha. A visi top i preti da uzmem ovdje. Dobro, to brani, ali ovo ne brani. Tu. A sad imam i ovaj šah. Da, uzmem ovako. I sad ako uzme damu, tu je mat. A, ovo je sa šahom. Kakav sam debil. Koliki sam debil, zapravo ne toliki ako igram G6. Da.
preti ovde. Tu na šah imam i damu nazad. Tako da možda mogu tu da igram. Hajde, šta ću, igram tu. Na taj šah moram nazad. Na šah ovde, nazad. Ali imam prednost materijalnu, sad samo da ne bude negde večni šah, jel nešto? Pa, dama, dama nazad. I sad ako se dama negde pomeri, ovo je prilično neugodno. Tako da dama možda mora na e1 nazad. A onda imam i vjerojatno g5, ali onda otvaram još šahova, to mi se ne sviđa. Tu, pa to nije sjajno. Mora se dama nazad i onda idem u dobijenu završnicu vrlo lako. A ovo neću da razmišljam da li da uzimam. B3 je odmah kraj. Može da preda sad ovo. Za minut i 15 ću ovo lako da B2 može. Mora da da lovca za ovoga i to je kraj. Da. Mislim, može da pomisli da ovo možda može kao da malo, minut je jako puno vremena za ovakvu poziciju. Tako da ovo... Ovo je neozbiljno, uopšte da razmišlja bilo šta. Normalno imam ja problem, ako neće da predaja, ovo ću vrlo rado da igram ovaj minut, da uživam u poziciji. Napravit ću ovdje višak, gurati ovog pešaka i... Pošto sad malo žurim, nažalost neću imati vremena ovdje za analizu, tako da... Uradit ću vjerojatno analizu u odvojenom videosnimku. Da. Tako da, eto. Toliko za ovaj videosnimak.